malo pre sa mnom u studiju bila Dragica Radosavljević-Cakana i hvala je na tome što je bila sa mnom, što smo uživali u njenim muzičkim numerama i što smo vas oplemenili na ovaj najradosniji hrišćanski praznik 7. januar. Naravno, ova emisija će ići u repriznim terminima, zato ima ovoliko delova. I sada imam sjajnu ekipu ponovo u studiju. Do mene, kultni, najkultniji glumac koji može da postoji, Slobodan Ćustić. Dobroveče, dobrodošli, mir Boži, Hristo se rodi, Ćustiću. Vaistino se rodi, dobroveče. Jeste mi dobro? Odlično. Sa porodicom bili do malo pre, pretpostavljam. Kako da ne, i čekaju me da se vratim. Da, da. Nećemo, oko sat vremena imamo otprilike, tako da neće dugo da čekaju da se vratite kući. Hvala što ste došli. Još jednom sve najlepše vam i vašoj porodici. Ana Stojadinović, novinar i voditelj televizije Pink. Dobrodošla, dobroveče, mir Bože, Hristu se rodi. Vaistinu se rodi, dobroveče tebi i svim gledalcima. Evo, drago mi je da smo posle toliko vremena ponovo zajedno. Dobro, nije ti bilo dugo kod mene? Pa nije, ali znaš ovo da, sve. Opravdano je sve bilo, apsolutno. Prelepo izgledaš, dobro hvala, mi došla. Hvala puno. Nevena Šarčević, glumica, dobroveče, dobar dan, dobrodošla, mir Boži, Hristu se rodi. Va istinu. Va istinu, da. Se rodi. Da, prelepo izgledaš, dobro raspoložena. Hvala, uvek. Yes. I hvala što ste izdvojile vreme i vas dve da dođete, napustite porodicu, odnosno porodično okupljanje i budete ovde kod mene u studiju. Čovek koji nam treba tokom čitave godine i koji će nam trebati u 2024. godini posle Božića, mislim, koliko ono, 365 dana u godini, Dušan Blagović, blago za dušu. Dobar dan, dobrodošao, mir Boži, Hristu se rodi. Va istinu se rodi, hvala na pozivu. I hvala tebi što si izdvojio vreme da dođeš. Uvijek. Znam da su kod kuće, da je kod kuće porodica. Kratko ćemo pojedete dalje. I naravno, najkultniji novinar nema, među nema, piscima. To najkultniji... imam osjećaj kada mi pada ono zemlja po kovčegu. Da, lepo bilo. Najkultniji novinar među piscima. Sve najlepše o pokojniku. Da, evo, vidite kad je kolega novinar u studiju, da. Najkultniji pisac među novinarima i najkultniji voditelj među piscima. Vanja Bulić, da. Dobroveče, dobrodošli, mir Bože, Hristu se rodi. Va istinu se rodi. Da. Tako kratko samo, nemate nešto da dodate kao, pa, znam da vi ne, to volite. Mislim, kogod tome dodaje, taj greši. Stvarno. Kaže se, ćutiš. I mislim, utihovanje u tom mirnoće je vjerovatno i suština tog praznika. Jasno. E sad me zanima, jel postoji nešto što se tokom današnjeg dana našlo na vašoj trpezi, ja pretpostavljam da je bilo mnogo toga, i kažu da ta božićna trpeza mora da bude najsjajnija, najspektakularnija, tako, posle posta, da se negde ljudi, neću reći najedu, ali eto da pojedu, nije ni bitno. Dakle, šta je ono, šta je posebno pripremeno tokom današnjeg dana kod vas u kući? Božićna trpeza, Vanja. Moja supruga je stvarno odlična kuvarica. Što dobro se mene tiče i to kao vezano za religiju, ja sam malo drugačiji tip, ja bih zaboravio mnoge stvari. A ona je ona stara beogradska bulbudarska porodica i kod nje se zna tačno šta se radi. Imali smo ovog dimljenog šarana, naravno na kislom kupusu koji sam ja pravio. Bravo. To mi je najbitnije. Ono sve ostalo je bilo na početku. Naravno, ko posti, posti. Da. Ko pravo posti, neće rakicu. Ja moram da uzmem lozu, jer sam i to pekao s prijateljima. Pa lepo, sve, i tako, sve domaće. Ja nikome ne zajmeram, ja imam neke svoje rituale. Što, ako neko kaže da Bog živi u meni, onda znači ja radim po njegovim upustima, ipak jako malo skrenem. Jel u redu to? Tačno. Jeste. Evo da čujemo Dušana. Dušana, od sina i domaćica, kuća vrlo često spadne na domaćine. Jel slučaj kod tebe da je tvoja supruga dobra domaćica i da kuća ne mora da bude na domaćinu, ili kod vas je to prosto uigran tim? Radiš malo ti, malo ona? Uigran tim, ali što se klope tiče i pripreme klope, to je sve na njoj. Tako da je danas bio špikovani but posle posta, onako malo da se, da se oporavimo, ali tako? Da. I bilo je sve kako treba. Da, dakle, trpeza onako kako treba da bude. Nevena, ako tebi su, znam da si dobra domaćica kao i Ana. Jesam, ali zaista ja znam da kuvam i da spremam, ali bez ruske salate nekako ne može da... To nam je tradicija, da. To nam je tradicija, ali naravno tu je i česnica koja zna se kako se... Pričat ćemo, koja zna se kako se pravi i zbog čega je bitno da se pronađe parica. Da imamo pare. Da ima, da, ne samo i pare, nego i zdravlje i blagostanje. Pre svega zdravlje, bravo. Nije novac sreća, nego blagostanje. Tačno. Ana, je li moguće da neko ko je toliko mlad, ko je toliko uspešan u svom poslu, ima vremena da se bavi tim kućnim poslovima i da pripremi božićnu trpezu? Pretpostavljam da jesi, dakle sama ili uz pomoć tvoje mame, sestre, brata, koga god. Pa od odrastanja ja potičem iz tih krajeva da je to duboko utemeljeno i onda ja sam, što se tiče tih kulinarskih i tih, što se kaže, sposobnosti i tako dalje, debitovala na prošlom Božiću. Do duše ja potičem odatle gde je, gde se česnica sa paricom, što kaže Nevena,
pravi za badnje veče, tako da je to već odrađeno. Tačno. A ovo je klasičan onako mrsni božićni ručak, gozba sa članovima porodice, mama, tata i brati. Eto, ovom prilikom ih puno pozdravljam. I da su živi zdravi. I da su živi zdravi svi i oni, naravno. Naravno. Sad ću Ćusiću da postavim ovo pitanje, ali to pitanje se nakon toga odnosi na sve vas. Mlade generacije danas, da li dovoljno poštuju tradiciju ili smo postali previše moderni, pa nas tradicija u toj meri više i ne zanima? Evo, po vama. Pa kod mene... Znam da je kod vas sve tradicionalno, da tradicionalnije ne može biti. Da, ali sam ja primetio, recimo, kod školskih drugova mog Vasilija, koji je sad osmi razred, da se tu sve više pominje i poštuje tradicija. Dakle, ja sam presrećan što su to dečaci koji vode računa i o srpstvu, i o veri, i o porodici. Dakle, ko bi rekao, mislim, mada ja uvek tvrdim da mladima svet ostaje, ne na mladima, nego njima ostaje svet. A na nama je bio. I još uvek. I dalje traje na vama. Da, i oni vole sve to, u crkvu otići, na službu, sve to, i čak i imaju divnog veroučitelja koji uvek njih upozori kad je post, koliko treba, kako može, koliko minimum mora da se posti da bi se pričestio i tako dalje. Dakle, vraćaju se neke vrednosti, hvala Bogu, vraćaju se za... Ali to je opet poteklo iz porodice. Dakle, jedna novokomponovana posvećenost veri je prošla i onda su ljudi iz te mode shvatili da ta moda i nije nešto naročito koliko je sadržajno i realno u duhovnom smislu i jednostavno se ljudi sami vrate. Vrednost svako prepozna. Bravo. Šta kažete vi, Dušane, šta kažeš ti? Evo, ti si zastupljen na društvenim mrežama, po emisijama i svi ljudi očekuju tebe stalno neke dobre savete, a mene zanima evo sa tvog negde stanovišta, dakle, jesmo li se dovoljno vratili tradiciji ili nam je mnogo bitnije da budemo moderni? Pa sad, pripremimo tu trpezu samo da bi je ovekovečili fotoaparatom, odnosno mobilnim telefonom i da bi mi to podelili po društvenim mrežama da se vidi da smo mi spremili tu božićnu trpezu. Dakle, koliko pripremamo od srca i srca, koliko smo postali marketinški dobro. Pa već si mi navio pritisak sa time da sad mene očekuju neki savjet. Da smanjujemo pritisak. Ima jedan citat koji se meni mnogo dopao, tiče se tradicije. Kaže, tradicija nije pepeo koji treba obožavati, nego plamen koji treba održavati. Bravo. I to je jako lep podsjetnik da zapravo mi, ajde mlađi i mlađi od nas, treba da održavamo taj plamen i da se rukovodimo njima. A s druge strane, treba isto se setiti da sam duh Božića nije u toj veličanstvenoj trpezi, nego da bi trebalo da počne sve na liturgiji. U zajedništu porodice, u zajedništu i sabornosti svih nas i da kasnije taj duh i tu dobru nameru, to nastrojenje srca mi prenesemo dalje i proslavimo zajedno u porodici. A kako bih ja rekao, po nekom mom viđenju i iskustvu sa društvenih mreža, vidim da se sve više i više mladih vraća Hristu, vraća Bogu, vraća veri i ja nekako vidim tu neku svetliju budućnost za sve nas. Da. Vanja, što je trebalo nam se dogodi negde u našim mozgovima pa da shvatimo da treba da se vratimo veri, dakle svi oni koji nisu u nekom momentu bili dovoljno verovići? Treba da se vratimo. To čovjek mora da oseti sam. Mi smo bili na istraživanju nedavno da od 98% vernika ne ide u crkvu. Samo 2% ide redovno. Ja se treba razmisliti zašto ovih 98 ne idu i da li to samo greška u njima, u porodici ili u društvu, znaš. Jer često, ajde ne bi sad deo da ne politizujemo stvar, ali ja znam recimo, kad sam objavio knjigu Simeonov pečat, pa mi se javlja jedan čovek, kaže ja sam 15 puta bio na Hilandaru, nisam znao šta Hilandar ima dok nisam pročitao vašu knjigu. E to je ona stvar sa ovim novokomponovanim nekim drugima koji nisu, ne shvataju suštinu, dakle, odlaska u bogomoljujem. Evo ja recimo na Hilandaru kad dođeš, vidiš 2/3 ljudi koji su došli hoće izgledom da gledaju da budu veće monasi nego što su monasi, znaš. Glume sve to. Ja kažem u koju god crkvu uđeš, nemoj sad ti pogledaj gore odslikana ima nešto, pitaj tamo paroha, molim vas šta imate u vašoj riznici, uvedite i vidim šta imate od knjiga. To niko ne radi. Dakle, uđeš u crkvu prekrsta se ili misli da rešio sve ako je ostavio neki dinar na ikoni. Ali to je ono najmanje, to je samo kupiti kao ovaj... Ili otkupiti. Ili teško otkupiti. Ili skupiti se. Možda se iskupiti se. Možda otkupiti, iskupiti. Nevena, kažu da na današnji dane ne treba da mirujemo, u stvari da treba da otpočnemo nešto da bi nam išlo tokom čitave godine. Šta si ti konkretno na današnji dan
dan otpočela. Je li imaš tu varijantu da kada je veliki križanski praznik ne spremaš kuću? Ili prosto ne spremaš? Pa naravno da ne. Ja čuo za Božić da treba malo se sredi kuće. Ne, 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 treba nešto započeti, ali neću sad da brišem prozore baš na Božić, ali pripremala sam moje emisije, pisala sam nove koncepte za emisije o lepoti kako s polja, tako i iznutra, koja se naravno odigrava na Studiju B svakog radnog dana. I također sam održala dva časa. To lepo. Online, to lepo. Italijanski i engleski. Eto, to je za početak i da bude malo sa svojima sasvim dovoljno. Da. Ana, ti? Dakle, jel odpočinješ nešto obavezno 7. januara ili prosto si po principu odmaram, hoću sedim kod kuće, gledam filmove, ne želim da odpočinjem ništa, hoću da budem mirno u svom krevetu malo da odmorim. Da, da, ja sam ovo drugo, stvarno. Pa nisam ni... Lago tvom partneru. Da. Pa da, mislim, da. Kako se... Pa mi ne, baš kao što... Eto, i gospodin Bulić i vi radite, jel tako, isto na televiziji. Svi radimo na televizijama. Eto, da, i Dušan nije stalno zaposlen na televizijama, ali nosi ali u ekrančiću je. Ali je više nego neko ko je zaposlen. Tačno, tačno. I onda to iscrpljuje. To umori, onako, ja sam željna mame, tate i brata. I te trpeze i te atmosfere. I pošto ja potičem iz muzičke porodice, to gruva muzika na sam glas. I onda eto tako, tata kreće to radno, tata peva i pustimo tati da on tako to, ako se već radi o poslu. Da pravi odličnu atmosferu, da. Čustiću kod vas, jel vi odpočinjete, znam da vi i vaša supruga Jelena ste, kako se to kaže, radoholičari, znam da radite tokom čitave godine, toliko divne dece, jeste odpočinjeli nešto jutros, popodne, ste radili nešto pri kući, oko kuće, na kući? Pa ja uvek radim nešto. I treba raditi, dakle, nigde ne piše da se praznuje tako što se lesti. Što se ne radi, da. Rad upravo oplemenjuje i čoveka i njegov sadržaj i ono čemu se on pokloni i u šta veruje. Dakle, izađem u dvorište, imam tamo nekoliko šupa, imam plastenik. Treba sve srediti. Da, ali ja to sve lagano, onda zovem moje dečake da mi, na primjer, idemo uvek zajedno po badnjaku. Lepo. Tradicionalno šumine. Apropo toga, mogu da se nadovežem, dragi kolega. Donela sam nešo svima nama. Lepo. Nije vatra, ali kaže se koliko varnica, toliko parica. Ja ću sada ustati do moje torbe. Samo da imamo da si povezan, imaš na sebi. Dobro, izvoli ti slobodno. Tako da ću doneti poklon. Jedna, donosiš parice ili ove? Vatrice. Varnice i vatrice. Vi kako je nevena parica. Ali mi je nevjerojatno u nekom momentu, kada je stigao Vanja Bulić, malo je kasnije, s obzirom danas 7. januar 2024. godine, i on me je pitao, stvarno došao bre Slobodan Ćustića, kažem jeste, čekaj, kaže, pripremio sam knjigu jednu za njega, a gde je knjiga za ostale goste Buliću? Pa ne znam da li čitate, on mi je trebao, kad sam mu rekao, ja sam dobio nagradu, kaže ti Vanja treba da mi doneseš, ja volim kada neko kaže donesi mi knjigu, znači da će je pročitati. Svaku knjigu koju dam nekome pročitati se ne mora da mi je vrati. Bravo. Ja imam Andrića, ovoga Selimović i neke druge knjige koje volim da imam. Recimo, Tvrđavu Selimovića ja čitam svake 3 godine ponovo. Uvijek je drugačije. Da, i uvijek je drugačije. I uvijek ti, tačno ti je nacrtana za vreme u kome živiš. Tako ona predstava koju ste gledali, ja mislim da je to Bradićeva bila, da je rađena s parčetom, s delom, odatle, to je fantastičan urad. Nego ću ti kajati, kad ste pisali u radu, ja svaki dan pišem od 7:30 do 12:00, to mi je bez obzira da li je Nova godina ili nešto drugo, jer to mi je neko najlepše vreme tada i onda... I onda je posle dan moja. Inače, odlaskom u penziju, meni je Bog poklonio 8 sati više u životu za rad. Ono što bi morao da provodim u redakciji, to isto radim sad kući. Samo od kuće, da. Nevena, izvolim ovo slobodno u studiju. Hvala svima, sam ovo kupila. To su prskalice, jel? Prskalice, to je zamena. To ćemo da popalimo. Da, to je i zamena za koliko varnica, toliko parica. A i slušala sam Sandru Drinčić, kaže, to je zamena za parice. Meni je žao što mislim na telefon da vam pokažem mog položajnika kako mi je donao. Imam sliku celu, donosu tepe i predajem, pa kada ću posle, žao mi ovaj. Samo moram da vas pitam, evo krećemo Dušana, a pitanje je dakle za sve usmereno. Je li imate osobu položajnika, koju namerno, dakle, odlučite da vam uđe u kuću toga dana, ili prosto ko se zadesi pa se zadesi u stanu kući? Mi to radimo s namerom, to je moj sin. S namerom? Da. Što? Pa nekako je... Što svi to radimo sa namerom?
Pa mi smo to nekako iz praktičnih razloga odlučili, drugo što on to mnogo voli i zanimljivo mu i nekako na taj način mi prenosimo njemu tu tradiciju da nastavi i budimo mu neke lepe navike. Da, i sad svi ljudi očekuju, s obzirom da se vrlo često baviš temom muško-ženskih odnosa i temom ljubavi, i onda svi gledaoci, posebno gledatelji u nekom momentu očekuju, sad su možda same kod svojih kuća, nisu zadovoljne, očekuju da će 7. januar 2024. godine da im donese neku novu ljubav, da to bude neko ludilo. Je li imaš neku poruku za sve te devojke, žene koje su u ovom momentu možda ne osjećaju najsrećnije zašto nemaju partnera? Šta da rade tokom današnjeg dana, odnosno tokom današnje večeri? Pa imam, rekao bih da ja sam puno grešio kada sam bio mlađi pa sam pridavao neki magični značaj nekom posebnom datumu. Smatram da to ne treba da se radi. Svi mislimo kao 31. decembar pa ću da počnem nešto od prvog. Pa nećeš, od ponedeljka. Ta odluka da se promene život može da se desi sada i bez obzira koji je dan u pitanju. Ako je neko usamljen, pa recimo da izađe malo napolje da pronađe neku drugu koji je isto tako usamljen kao on. Da se manemo malo tih mobilnih telefona, da se pogledamo oči u oči, uhvatimo ruku za ruku i šetamo. Tačno, to je lepo rečeno. Koga ste vas dve u oči pogledale tokom današnjeg dana, a da to nisu vaši najbliži u smislu porodice, prijatelja? Pa evo tebe. Dobro mene. Nevena? Ju. Jel bio neko usamljen, jesi usamljena? Ne, bio neko ko... nisam. To je lepo. Da, pogledala sam se oči. Vi ste Jelenu pogledali, pretpostavljam svoju decu. Da, i usamljenost je mene napustila pre 15 godina. I znači sad je ona usamljena. U pravo vreme vas je napustila. Da, ne, mi se gledamo, a ja volim Jelenu da gledam dok pije kafu, dok se šminka. Je li to moguće, Ćustiću, i poslije toliko godina ozbiljnog zabavljanja, ozbiljnih ljubavi, ozbiljnih bračnih odnosa, iskustava, da, je li to moguće? I dalje voleti da nekoga gledate dok pije kapu svakog jutra? Da, pa mi se ne zabavljamo, mi se volimo. Znam. I onda, dakle... Ali te voljenje je bilo zabavljanje. Ja sam njoj rekao, kad budeš naišla na čoveka koji će uživati, da posmatra tvoje oči, tvoj pogled satima i da ništa ne progovori, da ništa ne traži, javi mi. Da. Nije mi još javila. Što ne znači da... To ne znači da on neće. A vi promenite broj. Da. Verujemo da neće. Neće se nikada javiti. Samo Jelena koja je bila par puta kod mene. Ne može. Vi ste sigurni u sebe, ali tako? E sad, ono što moram da vas pitam, to sam pitao i Dragicu Radosavljević-Sakanu pre nego što ste vi došli u studio. Uglavnom se Božić, Badnja veče, dakle, proslavljaju kod kuće u krugu porodice, da sad ne nabrajam. Ono što me zanima, imamo ove moderne porodice koje odlučuju da u nekom momentu Badnje veče, Božić obeležavaju po restoranima, po kafanama, van svojih kuća. Ili imate neki komentar na te moderne porodice koje ne žele da budu u krugu svoje kuće, nego prosto idu... Evo, imam ja tu i baš jednu priču, zove se Slavu slavi srpski domaćine. To je na novi način posebno ove srpski domaćine koji rade ove slave firme. Bio sam na jednoj slavi u ponoć. Pazi, bilo je Interkontiju tada, tako se zvao nekada, kako se drugačije ima ime. I u ponoć je bilo jedno 500 ljudi. I to me zvao, me danima zvao da dođem. Meni, prvo ne volim kad me neko siluje na taj način. Dođi pa dođi, zna se zašto. Kad te pozove, jedno to je od srca i kraj priče. I na kraju ti shvatiš da je bilo bitno da bude neko ko je viđen, da se vidi sa nekim opet koji su viđeni. Jasno. I u ponoć, pazi, odjednom... gasi se svetla i spajaju stolove. I čuje se orijentalna muzika i trbušna plesačica. Slavu slavi srpski domaćine. Inače, mislim, ove su stvarno Badnja veče porodično. Božić je isto porodično. Moja majka je rođena na Badnja veče, tako i Bosnika se zove. Ima neke veze. A mene je položajnik, moj unuk, šestogodišnji bio. Mada sam pre neki dan dobio još jednoga i to... Ovo čestitam, bravo. Zove se Bodin, ja sam prvi Bodin, pa su mi je stari sin objasnio, stari srpski kralj iz 11. veka. Da je živi zdrav Bodin. U skadru, nisam znao, su tri srpska kralja, svi se grobovi se nalaze u skadru, tako, ali baš kao oko imena, može da ti ukrasi ovako je mala vinjetica. Moji sinovi se zove Ivan, Ognjen i Dušan. I sad, negde su ovi dvojici su bili blizanci 2 godine, a Dušan 10 godina, idemo mi kroz park pored Jugoslovenskog dramskog pozorišta, prilazi Desanka Maksimović sa Šeširom, znaš. Ja kažem Dušanu, ovo je naša poznata pesnikinja, nemoj molim te da se obrukaš nešto, šta znam, dete. I ona prilazi, prvo, tata stanite, kako se zovu deca?
ja kad sam rekao imena, divno, kaže, žene sad dobio Eduard i nabrojeno neke tamo, a moj sin da se napravi pametan, pošto sam rekao je pesnikinja, ja sam pročitao sve vaše romane, kaže on njoj. Ona mu kaže, što ti jedan slatki lažov. Tako da se to završilo. I okrenula se i sa šeširom produžila. Tako bi ostala ta slika predivna u glavi. I lepa slika. Pa jest. Vas nisam pitao o položajnici, dakle, namerno odabrani ili prosto ko su u momentu u tom trenutku zatekne kod vas? Naravno, naravno, to je moja sestričina, jer nekako deci pripada taj čin i svakako je vrlo slatko to videti. Nama stric ulazi u kuću, on ima godina i hvala Bogu svaka godina mi je divna, tako da, mislim, ja apsolutno sam za to da budu deca, ali možda budi neko stariji, što da ne, Ana, kod vas? Mlađi brat, eto, on je kao kod nas u kući simbol tog junaštva, eto, posle sve će to da ostane na, mislim, i na mlađima ostane sve u tradiciji i tako dalje, tako da, eto, Acko uvek ulazi sa onim svim što treba, pa su tu, tu je žito, pšenica i kukuruz i onaj oras i tako, to i to sve bude po hodniku sa nekim novčanicama i eto, to je tako simbolično. Mislim, ja sam to počela primenjujem, oni žive dole u Boru, pa on bude kod mene u Beogradu za Božić, da ne budem sama, simbolično je to, to je tako, pošto se i radi za Božić i tako dalje, mislim, ti znaš ovaj naš posao, naravno, nema pravila. Naravno, radimo i sedmog. Da, tako je. Pravilo je da nema pravila. Pravilo je da nema pravila, pa on bude tu da ne budem usamljena, tako da ja mislim da je porodica ipak izvan svega najveće bogatstvo. Dobro, to jesmo li to najzad shvatili, mislim, mi kao društvo, jesmo li shvatili da porodica treba da nam bude osnov svega, da ne postoji ništa van porodice, mislim, postoji, ali da nam je suština čitave priče samo porodica. Mislim, vama jeste, Vanja, znam i vama i tebi, Dušan i nama, ali prosto... Porodica je temelj. Da. Nema, a kuće bez temelja nema. Može biti, ali to je samo jedna koliba koju svaki vetar može da odnese. Dakle, porodica je garancija da će ovaj svet opstati. Ja imam nešto baš kada priča o porodici. Ja sam 48 godina u braku. Imam troje dece. Lep jubilej. A dobro, ali jubilej će tek da bude, nadam se. Ja bih nešto drugo, mi, obično ljudi greše kad kažu porodicu, misle samo na tatu, mamu i decu. Tačno. Porodica je nešto šire od toga. Tačno. To su ti njeni roditelji, moji roditelji. Ako to ne funkcioniše, zaluti, ne funkcioniše ona porodica. Pa čak kumovi i prijatelji. Ja imam sreću što sam odrastao u Novom Beogradu, u 9. Beogradskoj gimnaziji. Moj rok sastaje je bio naše storice iz jednog razreda. Svi smo kumovi, međusobno, deca nas zove jedne po drugima, zajedno pečemo rakiju. Imam sreću, dakle, ja njih smatram svojom porodicom. Evo sad, za Novu godinu, 36-oro nas je bilo u Male Vili. 36-oro iz mog, dakle, ajde, ne možete reći, najuže društvo. Znaš da misliš, kad jedan zine pesmu svi, jedan zna, kad uzmemo gitare, on ide samo u krug. Na slikama mog društva su uvijek po 3-4 gitare, su svi svirci, je bilo povezano. Prema tome, nas su 90. godine razbile, ne samo ono jezgo porodice, nego ovo o čemu ti pričam, dakle, širi krug. Zato nam se sve ovo događa, što nam se dogodilo. Ana je u jednom momentu pomenula da je njen tata muzičar i da kod njih ide kada je Božić, dakle, što bi se rekli, udri brigu na veselje, tako i treba da bude. Jel postoji neka muzička numera koja vas negde asocira na neki najlepši period vašeg života i koju obavezno volite čujete za ove velike praznike? Kako da ne? Mislim, ja kad sam odrastala, pošto muzičari imaju radno vreme, ili tako, petak, subota i nedelja. Uglavnom, ako ne i duže, i više. I oni su tim radni danima kući. I sad je to kod nas bilo tako tradicionalno. Mislim, mama je radila, zdravstveni je radnik, pa ona ima ustaljeno to radno vreme od ponedeljka do petka. A ja ostajem, nisam htjela da idem u vrtić, ni u predškolsko, i ostajala sam sa tatom. I pokojni deka je dolazio tu i on je muzičar. Znači, meni je cijelo to, cijela očeva strana, svi su pevači, muzičari. I onda je to i meni nekako ušlo u krv, samo što sam ja se opredelila za neku drugu stranu. Voditeljstvo, da. Tako je, ma da. I povukao me fakultet kasnije i tako dalje. E, onda je tata prvi, sećam se, u to vreme, znači 2002. 3. 4. godine, donosio snimke tih pevača koji su sad aktuelni i sad je tek došlo njihovo vreme, a na primjer generacija su mog oca. Tako da meni kad neko spomene te ljude, ja kažem, pa dobro, ja sam odrastala uz to. I ovako je... Jedna pesma, onako, koju bi volila da čuješ, ne sad ovdje u studiju, nego koju bi volila da čuješ tokom današnjeg dana? Ili ima neka pesma koja te posebno pogodi u srce pozitivno? Pa,
stari Šaban. Šaban Šaulić, tako da. Nevena? Mene nekako kao socijalni moment, kad je baka bila živa, ona je volela Lepu Lukić, Srce moje violina. I mene apsolutno na nju podseti taj trenutak i onda nekako, možda da li ti voliš ili ne voliš tu pesmu, ali voliš sam taj čin kao socijalni moment i onda zavoliš i tu pesmu. Eto, moglo bi bitno... Čustić lepo peva, znam da lepo pevate. Mislim, uglavnom kažu da svi ljudi koji se bave glumom moraju da znaju dobro da pevaju. Šta vi zapevate svoje porodici i svoje deci, odnosno svoje porodici, kada je ovako veliki hrišćanski praznik u pitanju? Pa ne pevam ništa od verskih pesama, jer nisam za to dovoljno sposoban. Dobro. Ali volim da otpevam Udade se jagodo. To, kako ja znam, bravo. A pesma iz Kuduza? Da, onda su moji... Voljelo se dvoje mladi. Pa tu su mi pesmu omrzli posle premijere 2 godine, gde god se pojavim svi tu pesmu i oni misle da se ja oduševam. Tako da su me smorili s tim. Međutim, sad već nema ništa protiv da čuvem. Međutim, dakle, Vasilije... Ovo je bilo vrlo moderno smorili. To mi se sviđa što čujem od vas da je vas neko smorio. Pa da. Ovo je Vasilije, recimo, svira gitaru klasičnu. Tanasije klasičnu gitaru, Zarija klavir, Ozren me ganja da nađem nekoga da ga uči gitaru, a ja volim da uzmem malo gusle, malo frulu, malo frulu, učim sad kaval da sviram. Dakle, ne dajre, to je već... Turski ide, jel? Pa nije turski. To mora pratiti pokrete tela, nije da znači. To je da, vranjanski, apsolutno. Ali ja volim staru srpsku muziku, dakle... I to se i peva i sluša. Tačno. E sad, mora vas dvojicu... Ajde, recite pa ću... Ne, ja volim Sevdalinke, moram ti priznati. Pošto sam odrastao na Nadi Mamuli i ovim ostalima. Mislim, kad čujem Zajma i Mamović, on meni zastane srce. Stvarno, kako čovjek... I vi lepo pevate, to znam. Pa dobro, nije loše. Najviše sam volio Zekarijaha Đezića, ne znam da li znaš, razbore se Šimšir list, to malo ko u kafanama ne znaju pesme. A u posljednje vreme pevošim stalno, pošto ja i Luis smo bili prijatelji stalno, moram priznati. Moj život i moje blago, to mi je nešto u posljednje vreme. Mada tu pesmu pre skoro 50 godina snimio Zoran Kralezić, sasvim je drugačija, to je Kenišova pesma. A ovo kako je napravio, to je ono... Tačno. I moram puno da pozdravim moju prijateljicu Bilju Spasić. Mislim se zove pesma isto Luisovo Crni oblak. Da u posljednje vreme se strašno sluša po kafanama i restoranima, tako da Biljo, veliki poljub za tebe i za taj jedan od mnogo hitova koju si napravila. Kod tebe, Dušane, neka muzička numera onako za Božić? Je li postoje nešto što ti voliš, tvoja porodica? Pa volim, volim Šabanovu, verujem u ljubav. Bravo. Jako lepa pesma. Marinka Rokvića isto I kad me svi zaborave. Nemoj ti, bravo. Na primjer, to su neke dve pesme koje jako često volim da slušam i naručujem. Bravo. E, moramo da krenemo od vas dvojice. Zbog čega imamo taj običaj da kada su veliki hrišćanski praznici, konkretno danas Božić, imamo taj manir da kažemo pa dobro, oprostit ćemo nekome nešto. Mislim, da pošljemo poruku ljudima da ne treba da praštamo samo kada su veliki praznici, nego da treba da radimo tokom čitave godine. Pa već si dao odgovor ovome, pa dobro, ovo pave znači da je bez veze, to je u školi nam je bilo kad učite, nemoj mi počinjati rečenicu sa pa glupi profesora, to drže Nele Karajević, tako. Pa, mislim, ako takav nisi cele godine, ne treba ti ne za taj Božić. Onda je to lažno. Vi praštate tokom čitave godine? Ma ne da ti kažem, onda je to lažno. Ako ti kažeš danas ću oprostiti, došlo vreme da oprostim. Apsolutno je oprost je stvar ovoga dobrog promišljenja da se nešto uradi. Dragi Vanja, možda je koncentracija te energije baš tog dana da smo skupili snage, da je pojačana emocija. Ako damo energiju emociji i baš tog dana oprostimo, možda tako i treba. Pa ne znam, ja sam ranije da živimo normalno cele godine. A šta znači tako treba? Amin. Da ne čekamo da prema nekom milosrdan ili... Čovjek je pametniji ako to radi cele godine. Da. Veruj mi, nego sad... To bi bilo lepo. A ne, pa naravno, možda je malo teže. To bi bilo idealno. Znam da je to teško stvarivo, ali eto. To ne možeš kaži, ja se trudim da opraštam, ne isti, ili tako osjećaš ili ne osjećaš. Ako si uradio na silu, garantovano ćeš već posle nekoliko dana opet reći, ma zašto sam oprostio, on to nije zaslužio. Evo što kaže Dušan, apropo priče oprosta, opraštanja, jel treba da praštamo tokom čitave godine ili treba da nema ništa lošo u tome da i 7. januara donesemo odluku da nekome oprostimo za nešto, što nam je učinio ili učinila? Ja verujem da treba da praštamo svima sve. Kako je Hristos rekao u Evanđelju kad ga pita učitelju koliko puta da praštam, jer 7 puta svome bratu, kaže ne, nego 7 puta 77 puta.
treba da možda idemo korak dalje da ne zameramo toliko, da onda ne bismo imali šta toliko i da praštamo. Da. To znači da ne sudimo. Jer kakvim sudom sudimo, onakvim će nam se suditi, kakvom merom merimo, takvom će nam se meriti. Da. Ali s druge strane, ako nam je već teško da praštamo tokom cijele godine, ajde bar da počnemo na Božić. Da. Da počnemo, da probamo, to neće biti loše, da oprostimo svima. Zašto? Ja verujem da je praštanje s jedne strane jedan sebični čin, zbog blagodati koje ima za tvoju dušu. Jer ti kad mrziš nekoga, čuvaš taj otrov, to sirće u tvojoj duši, kao što je patrijarh Pavle govorio, to sirće izjeda flašu u kojoj stoji, u kojoj jeste. Svako sirće svoje bure grize. Apsolutno. Zbog toga bismo trebali da se oslobađamo toga, da praštamo svima sve kao što Gospod prašta nama, da ne zaboravimo da smo svi grešni, da svi možemo da praštamo. Dobro, neko nas mnogo povredi i budemo mnogo tužni zbog toga što nas je neko mnogo povredio. Da. I mi kažemo sebi, pa ja ne mogu da oprostim jer me stvarno mnogo povredila, mnogo me povredio. Kako da nađemo u sebi na taj moment, dakle, da kažemo, ma dobro, ajde, bio si povređen, oprosti. Treba da oprostiš. Pa ne može to tako lako, ja bar ne. Pa ja pitam ali uvijek kako. Mora prvi ja korak kako. Da postoji. Zašto moraš čekaš ako produžavaš i svoju agoniju? Ono treba da razmišljaš da vratno jedno drugome nije sve jedno, ako ste toliko bili bliski nekad. Da. Neko mora, znači, nekad u tom čekanju, ko će prvi da napravi korak, prođi pojedeš vreme. Sebe živog, što znači. Kaže. Pa jeste, baš je u tome poenta. Mislim da je Irvin Jalom rekao, oprostiti znači odreći se nade u bolje juče. Či ti kad nešto zameraš, ti se nadaš da će to juče, ta prošlost biti drugačija. Neće. Neko te je povredio. Treba da oprostiš to, da shvatiš, na primjer, da potražiš zašto je to dobro, odnosno kako to mogu iskoristiti u budućnosti. Jer ja vjerujem da svi ovdje jako ste uspješni. Uspješni ste baš zbog toga što vas je neko nekada povredio ili vam nešto uradio loše, pa ste vi rekli, e, ima i pored toga da iskoristim to da budem bolji. Da, bravo, definiciji motiv je uvek, pa to znamo i mi glumci, motiv je uvek zapravo negativan iz kog se razvijaju razne radnje, shodno okolnosti. Šta si ti sebi oprostila tokom današnjeg dana? Šta si oprostila sebi i za šta si rekla čokoladicu, nikada? Čokoladicu. Dobro. Si pojela, jel? Pa malo više nego što je potrebno. Ili imaš nešto što bi onako posebno istakla da si radila tokom čitave prethodne godine, a da si rekla sebi 7. januara neću više to raditi? Kada su međuljudski odnosi u pitanju, kada je posao u pitanju, kada je porodica u pitanju, jel postoji nešto što si sebi rekla nikako da, više? Da, radim jako na sebi. Ja sam jako temperamentna, što ne znači da sam zlonamerna, dobronamerna sam, ali sam brza i radim na tom mom temperamentu koji ostavljam za neke druge dobre stvari, kvalitetne za poslove, da. Kada je potrebno, a gde je na drugoj strani potrebno da brojim do 100, 200, 1000, koliko je potrebno da, brojimo da se do broji. Da ne požuriš. Ana, ti? Jesi rekla sebi 7. januara za nešto, nećeš ti više, Ana, to raditi u 2024. godini, pa se Božića nema šanse? Pa ne, ali postoji jedna super stvar, a to je da sam je naučila u prethodnoj godini i sad gledam da to samo, kako bih rekla, usavrši. Mislim, Tanja Vojtehovski je jednom pričala o tome kako treba tačno znati šta želiš, ne bi li ono došlo. Sve što smo propustili, što smo pogrešili, neka ide. I to treba da se otpusti i neka ostane tamo gde mu je mesto. Sve je verovatno u nekom trenutku došlo sa razlogom. Ali ja sam naučila sada taj super, da kažem, sistem, da sam da tačno znam šta mi je, šta želim da bude sljedeći, da po toj trasi i hodam i da idem. Bravo. I tako da je meni super. Bravo. Čusiću, šta je vam prioritet evo nakon 7. januara kada je porodica u pitanju? Mislim, znam da imate, da su vama svi prioriteti manje više orijentisani na porodicu, ali vjerojatno postoji nešto što vam je još neki dodatni prioritet od 7. januara od današnjeg dana, nakon današnjeg dana. Ne mora samo da bude, dakle može da bude posao, mogu da budu prijatelji, može da bude odnos sa ovim ili sa onim. Pa prioritet mi je, razmišljao sam ja sad u toku dok su moji dragi ljudi odgovarali, davali svoje mišljenje. Ali vam je Vanja najdraži, to znam. Nije, radili smo zajedno, pa šta? Mislim, da otkrijemo nigmu, Vanja je najdraži. Pa Vanja je najdraži, pa ne može da ide sve potaman. Toliko generacija spasavalo pored Vanja, pored gospodina Ćustića, tako da. Dakle, ako ćemo da idemo ovim redosledom, Vanja mu je najdraži, ja sam najmanje najdraži, pošto sam ja ovdje s kraja. To nije tačno. U stvari ne, to sam od vas. Šalim se ja malo. To nije tačno, nisakim nisam. I ono prvo nije tačno. To je gluma, on možda odglumio. I ne samo u razboru, nego i u načinu razmišljanja i u odnosu prema
prema životu. Dakle, ja sam, hvala tebi. Ne, ne, hvala vama. Neću da... Je vam smeta? Ne smetate, nego tražim neke pare su mi ostali u pantalonama pa da potvrdim šta je ovo. Malo je to. Ovo je od sakanine kafe bilo juče, tako da evo. Dakle, ja sam se... Ja se uvijek trudim da što manje unosim emocija na teme gde emocije ne smiju biti. Dakle, jer emocije nas često puta odvedu tamo gde ne treba. Emocije pripadaju, zna se kome, svojim najrođenim, sebi i tako dalje. I da nikad ne dovedem sebe u situaciju da, i to već godinama radim i dosta uspešno, da ja kažem da je mene neko povredio. Ne može mene niko da povredi. To sam ja sebe povredio jer sam imao neke neočekivane planove u odnosu prema nekim ljudima koji za to nisu znali ili nisu bili raspoloženi ili nisu bili sposobni da odgovore na onaj način koji je meni bio potreban. Ili nisi zaslužio. Tako je. Dakle, i sve je onda u redu. I onda kad čovjek vidi da on nije u situaciji da čeka da mu ti nešto oprostiš, on je onda mnogo bolji prema tebi i opušteniji i tako dalje. Što kaže Dušan na ovu temu? Apropo emocija, to me zanima. Dakle, Čustić u jednom momentu prokomentarisao da gleda da što manje emocije svodi okolo naokolo, da su one uglavnom koncentrisane na porodicu, dakle decu, suprugu. Jel treba emocije da pokazujemo svuda po svaku cenu, jel treba da budemo preemotivni u odnosima sa ljudima ili treba prosto da budemo malo suzdržani? Evo samo čujemo Dušana, da, odmah i ti. Ja bih samo pre toga da se nadovežem na ovo što je gospodin Slobodan rekao i apsolutno se slažem sa tim. Negde je to i pravoslavni vid gledanja na praštanje. Neki misle kao šta znači oprostiti? Neko kaže oprostim, ali ne zaboravim. Drugi kaže oprostio si ako zaboraviš. A mi pravoslavni kažemo kad mi neko kaže izvini ili oprostim, ja kažem nemam šta da ti praštam. E to je ovo što ste vi jako lepo rekli, kad jednostavno toliko unapred vidiš i toliko sve razumeš da nema šta da nekome oprostiš. A što se tiče emocija, pa treba da vodimo računa. Treba da vodimo računa da te emocije racionalno trošimo, ako mogu tako da kažem. I opet Slobodan je jako lepo rekao, i to me podsjetilo na neko moje verovanje, da je prvi plod ljubav i pažnje. Ono kako on priča o svojoj supruzi, kako je gleda, to je ta pažnja koja nam danas tako bolno fali u međuljudskim odnosima, da gledamo jedni drugi, a ne te ekrane mobilnih telefona i da u tom gledanju mi zapravo ostvarujemo susret. A koren reči sreća jeste sretenje, susret, je li tako? I nema meni sreće bez Boga i drugoga. To ne smemo da zaboravimo. Lepo rečeno, Nevena, ti si imala neki... Ja sam ta emotivnost, zapravo ranjivost. Kada sam završila master kod Bernarda Hillera u Rimu, koji dolazi često iz Los Angelesa, on je rekao da je vulnerability, to jest ranjivost, naš ključ za glumu. Mene malo zbunilo. Čas mi kažu ovde nemoj da pokazuješ emocije na jednom poslu, pa onda na drugom pokazuje emocije, onda se zbuniš kao neka ping-pong loptica. I onda je on tražio, ja sam tamo na tom masteru poslednja zaplakala, jer sam bila tvrda kao jedan kamen. Znači, treba da iščupate emocije iz mene i onda nam je objašnjavao i radili smo te vežbe za pokazivanje ranjivosti i on smatra, i to je izjavila čak Lady Gaga, koju on trenira za glumu, jedan od acting, nazovimo koučera, učitelja glume, da je vulnerability, ranjivost ključna za naš, to jest za glumački posao. E onda sam ja, vrativši se u Srbiju, uradila jedan book Vulnerability Femininity. Da je ranjivost ženstvena. To sam nekako iskopila. I da ženama, za žene potpuno i da sam pokazala i kada sam tužna i kako mi je lice, znači nije uvek ha ha ha, lepo, nego i kako i kada sam nesrećna i tužna i ranjiva. Da. Vanja, šta ste zamerali ljudima tokom prethodne godine i šta ste ljudima možda zamerili na početku 2024. godine, a od današnjeg dana ćete reći sebi nećeš to više nikada raditi. Ovu stvar, ovu osobinu, ovu karakteristiku nećeš da zameraš. Čekaj, u odgovoru isključujemo politiku, je li tako? Isključujemo politiku, apsolutno, molim vas. Onda nema šta da ti pričamo. Ja sam srećan čovjek. U ovom ostalom delu sam potpuno srećan, u ovom drugom delu života. Dobro, Ana, sad ćemo čujemo i Dušana. Dakle, šta si zamerala ljudima u 2023. godini ili na početku 2024. a od današnjeg dana ćeš reći
više ne zameram, neka bude tako kako mora da bude. Koja je karakteristika, osobina ljudska, šta ti smeta kad su međuljudski odnosi u pitanju? Sujeta. Sujeta. Jo, meni, morate kada meni laž. Evo, vidite kako sam vam našao pitanje. Ne, ne, drugo, pa ja sam ti rekao, ti mi nisi dozvolio priču o drugom delu. Laž je nešto što me dovodi do ludila. Da. Zaista, mislim, reci, brate, pa ćemo naći ćemo neku sredinu, što kaže, ili ćemo prostiti deo, nećemo, pa ćemo se dogovoriti. Dakle, samo da ne lažemo. Laž mi je, a posebno među prijateljima. Da. Ja razumem, ajde razumem ljudi koji prećute nešto, i to je laž, znaš, vidiš, prećutiš, ali to je ona, ne mogu da kažem ni benigna, nekad može više da boli kad saznaš ti kasnije da je neko nešto znao, ali nije teo da ti kaže. To je opet laž. Laž me stvarno dovodi do ludila. Apropo toga, ja sam smislila jedan biznis, evo, u 2024. Da otvorim školu za sve ljude koji su kompleksaši, ljubomorni, sujetni. Znate koliko ću da zaradim para? Da im pomogneš da ne budu to u 2024. Da im pomognem da ne budu to, to je stvarno... Misliš da to izlečivo? Ljubomora, recimo. Bar će da se smanji. Bar će se smanji, da. Bar će da se smanji, a ja ću da zaradim. Ja ću da zaradim. Pa to je neizlečivo. I ja mislim da vas, kolega, nemojte mi biznis sad kvar. Ne, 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 ja vam upravo otvaram biznis. Otvaram biznis. Rukavice. Inače, mene je prošle i godinama, ceo života me nerviraju kod ljudi stečena glupost. Laž, pa da. Ljubomora je isto teška kategorija. Koja se kumulira, kumulira, kumulira. I alavost. Dakle, te tri stvari nikad nisam mogla. Glupost, alavost i laž. Stečena glupost. Kako, na primjer, smislila sam definiciju. Stečena glupost je bitnija nego... Da, da, da. Kad si prirodno glup, tu ne moraš šta da uraditi. Čovjek nije ništa kriv. Stečena vremenom, protokom vremena. Ana, što si ti rekla, rekla si, jel tako? Ja sam rekla, rekla sam sujeta. Pa da, ja brate, kao neko koji je ušao mladu u ovaj posao. Mi za 23 godine sam krenula da radim. I napravila ozbiljno dobre rezultate kada je tvoj posao u pitanju, mislim. Pa eto, u toj nekoj retrospektivi godine ja radim spoljnu politiku većinski i bavimo se ovim pošastima i nesrećama na ovim frontovima, sad da ne, da ne, sad, da ne govorimo. Dobro, to mislim, je politički kontekst, da, ovaj posao. Pa da, ovaj, i eto preko 400 intervjua sa ljudima iz najvišeg intelektualnog miljeja, mislim, to su ljudi sa 23 koji se, godine, pa, što je za svaku pohvalu. Priroda posla je tako bila, nisam ni ja očekivala, bilo je dane kad sam bila i nesnađena i bilo je teško, bilo je i ljudi koji su u tome svemu i pomogli, ali je mnogo bilo više onih koji su odmogli i eto to će... I koji su želi da odmognu, znam. Da, to sam oprostila, ali je ostalo duboko urezano u meni kao trauma. Ako ti je zutek, ja sam nesnađen uvek, tako da opušteno totalno. Dušane, šta ćeš ti, šta ti nećeš zamerati ljudima od današnjeg dana? Šta ćeš da im zaboraviš? Pa znaš kako, zato što radim s ljudima, to mi mnogo pomaže da shvatim koliko sam sam grešan i faličan. I onda ne bih išao na tu stranu, nego bih išao kako mogu ja da postanem bolji, odnosno kako mogu više da radim na sebi. Dobro. Jer u svakom zameranju nekome drugom ja držim prst uperen prema tebi, a ne primećujem da su ostala tri okrenuta ka meni. Da. I tu nema pomoći, tu se vrtimo u nekom začaranom krugu, tako da bih se ja pogledao, ogledalo i preispitao nastrojenje svoga srca i pokušao da budem malo bolji sljedeće godine, da malo više volim. Bravo. Da malo budem pažljiviji, malo strpljiviji, malo, eto. Od toga bih. Malo da budemo suzdržaniji u odnosu sa ljudima. E sad moram da vas pitam, danas je tradicija da se dele pokloni, pa se kupuje nešto za kuću, za supruga, ženu, decu, familiju, nije ni bitno. Kako da pošaljemo poruku ljudima da ne treba da budemo toliki materijalisti i da nije lepo je dobiti, odnosno darivati ljude, dakle dati poklon nije nikakav problem, ali da budemo malo više usmereni neke druge stvari. Dakle, da dajemo ljubav, da dajemo podršku, da dajemo toleranciju, da dajemo razumevanje, a ne samo materijalno. Kupio sam ti poklon, pa super. Ajde, volim ti do kraja života. Ti si već odgovorio u pitanju, mislim. Ali, to je moj problem, kaži, ja postavljam pitanje i dajem odgovor. Ovo nema nigde dobro, sam. Veruj mi, nema lepšeg poklona kad nađeš neko kad mu vidiš iskren osmeh. Bravo. Nasmejane oči, meni je to, uopšte mi to mi je, to mi je u prvoj komunikaciji se ne gledam, žene gledam ovako u usta, znaš, podignuto, ajde, ne sa erotske strane, nego one ne mogu da sakriju usta i oči ne mogu da sakriju uopšte ono što je u duši, znaš. Tako. E, pogledaj kako se, gledaj kako, ovo nije naučeno, bez obzira za ovaj njena masterica i ostalo.
kak imaš predivan osmeh. Pogledaj. Hvala vam. Kako sad, kako ja mogu sad da budem namrgođen, recimo, s to? Evo, još ću vam dati prskalicu. E, prskalicu ćemo obavezno da popalimo, čisto zbog para, zbog varnica, zbog svega. Da prsnemo. Ne, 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 nemoj da mi... Ali da kažemo da ne dajte deci u ruke, ne dajte deci da one to rade sami bez vas, ako imate prskalicu. Evo, ja moram da podelim, nemoj da mi propadne plan. Dok priča Vanja, dok priča Dušan, imaš ti neki komentar, dakle, tako da pošaljemo poruku ljudima, lepo je, dakle, darivati, lepo je dati materijalne poklone, materijalne stvari, ali da treba fokus da ne bude nekim potpuno mnogo krucijalnim stvarima. Dakle, ljubav, poštovanje, razumevanje, tolerancija. Ja mnogo volim da budem tvoj gost, upravo zbog toga što ti ponekad toliko pomogneš kad daš odgovor na sopstveno pitanje, da čovjek samo treba da malo parafrazira tvoje reči i bit će pametan. Znaš kako? I na kraju kažeš završen citat. Pa da. Izvini, znaš što je problem? Problem u tome što ja hoću da postavim pitanje. I onda krenem od kulina bana, da to pitanje kao dobije neku formu i suštinu i onda se ja izgubim vremenu i prostoru i ne znam gde početak da je kranje. Ja volim to. Ja to volim. Znaš zbog čega volim? Da. Znaš zbog čega volim? Zato što osjećam tvoju dobru nameru. I onda bih, ajde da probam da odgovorim na to pitanje. On se trudi da mi ne pogrešimo. Baš tako. Ona šuva. Ti naš čuvaš. I zbog toga smo mi kod tebe u emisiji svi bolji. Umesto toga što ćemo da, ne znam, spiskamo toliko novaca za ko zna kakav poklon, ajde da se potrudimo sa kakvim raspoloženjem i nastrojenjem srca ja to darujem ili kako dolazim kod nekoga u kuću. Baš ovo što je gospodin Vanja lepo rekao, sa tim osmehom, iskrenim pogledom i pruženom rukom. Lepo. Svi koliko je jedna ruža, znaš, ja gledam moj suprug kada je bio rođendan. Me donese onako upakovane stvari, a moj jedan prijatelj ide sa ružom. Ono odavde da odavde se ruža. Ruža, jel? Pa ruža, znaš, donaju ružu, ali s takvim osmehom vidiš da je to odavde. To su nebitne pare, nebitno je sve ta ruža. Slušajte, dok upalimo jednu prskalicu, druga će da izgori. Pa onda ja ne znam što da radimo. Ja bih ostavio ovde za novu godinu. Prošla Nova godina, koju? A čekaj, pravoslavna. Mi ćemo prenositi ono što budi ispred Narodne skupštine, koliko sam ja informisan, tako da ćemo raditi sve što treba da radimo. Imaš neki komentar na ovo, imate neki komentar na ovo, dakle, materijalno je super, ali ajmo da damo fokus na nečem drugom. Je super kad imaš para, znaš što mislim. Onda je materijalno super. Evo, ja sam uzela da pomažem jednu dečicu koji imaju kečeve iz engleskog. Da, daj mi upalju slobodno. I držim im časove da im pomognem da te ocene poprave. Mislim da je to jedan lep, nematerijalni poklon, a ostaće im... Lepo govori ovo. Za život. Samo da mi jatke ne izgore, a? Koliko varnica, toliko parica, jel? Jeste, prvo si mi ti uzao upaljač, daj mi... Ja uzim, samo da probam jako ne izgorim, ja onda nećete ni vi, pretpostavljam. Pa da. Da. Imaš ti neki komentar na ovo? Dakle, ovo je zamena za... Na materijalu i ovo ne materijalu. Materijal je za novac, za vatru u kući. To duhovno je ključno. To će znati bolje da kaže, evo, Dušan. Ajde, znači. Vanja, mora da vas krene. Uvek... Dušana, jel? Jeste, tako je. On je sad, Bogu hvala, pa zastupljen je. Pa nije valjda da vam reći, ima još jedan. Tako je, možemo da puno toga da nemamo. A ljudima uvek treba pomoć tog tipa, dakle, oni ljudi koji nemaju priliku da plate nekoga da odu na konsultaciju, pa onda, eto, čuju njegove savete, pa sebi nekako pomogu. Krenulo vas, Vanja, krenulo vas. Besplatno je, a toliko stvari možeš da naučiš, ali to mora da ta inicijativa krene negde iz dubine tvoje dobro. Duše da ti sam posegneš za tim, a posle ostali saveti i te radionice sad takozvane i tako dalje koje se plaćaju. Meni to neće biti jasno. Eto, apel ljudima koji su rešili da se bave nekim humanim stvarima, nemojte to da naplaćujete, pa mislim, Bog je milostiv, budite i vi ako ste već, ako je nekom Bog kroz vas dao priliku da pomognete. Ćustiću, koji vi imate savjet za mlade ljude koji u ovom momentu gledaju ovaj božićni specijal na televiziji Studio B, kada je njihova gluma u pitanju, za sve one mlade ljude koji žele se bave glumom i za sve one mlade ljude koji još uvek vagaju da li da budu u tom glumačkom poslu pozivu ili da ne budu? Samo jedno. Dobro. Da ne glume. Da ne glume. Tačno. Dakle, vi nikada i kada glumite, ne glumite. To je poenta priče. Nema glume ili imaš nešto u sebi, ne pokazuju se emocije, ili imaš emociju ili nemaš. Ako imaš, svi će videti. Ako nemaš, ne vredi ništa. Dakle, nemojte glumiti.
Koju svoju ulogu, dakle, filmsku, pozorišnu, serijsku ćete obavezno pogledati tokom današnjeg dana? Sada možete da prevrtite kanale, pa bi volili koju svoju ulogu da zategnete? Kada je reč o seriji, filmu, pozorište... Pa, sino sam gledao Badnje veče 43. A večeras, pa verovatno i Igra sudbine. Igru sudbine, je li tako? Da, ja to pratim redovno, jer to mi je posao jednostavno i treba držati toliko svoj lik uspravan i tačan da bude, evo već, dakle, oko 900 epizoda. Znači, mora glumac da vodi računa, da gleda. Ne može se uvek popraviti, ne može se nikad popraviti ono što je urađeno, bar kad je kamera u pitanju, ali u pozorištu može. Međutim, improvizacija. Da, međutim, ovde u ovoj Igri sudbine tu imam jedan veoma lep, drag, kompleksan lik koji, kažu svi da liči na mene, pa liči na mene zašto ja igram. Lepo. Ja ne mogu da liču na neku drugu. Lepo. Mogu na Vanju, ako se obrijem. Da. On je rekao, Vanja je rekao da sve više podsećate na koga? Ja? Na Kebu. Ne, pa ne, ne, samo s onim što malo... Ja pričam sve što je bilo van kamera, molim vas. Da. Vanja, poruka gledalcima Studija B za predstojeće, odnosno današnji Božić, sve predstojeće praznike, slave, za čitavu godinu, jel imate neki komentar? Ajde, dobro, nek dobro razmisle kako će kročiti ovu godinu. Ima jedna divna, ovaj novi moj roman, sam počeo tom rečenicom, čuo sam neku filmu, ne znam čije, kaže. Pišete ga još uvek, jel? Pa da. Da. Sina i pisao mi ovaj priča, od nje idem nadalje. Zna gospodin šta su sina, i ti je predivna, predivna, bit će baš onako interesantna roman. Evo, kaže, ako uđeš u pogrešan voz, sve stanice su pogrešne. Dakle, pazite dobro kako ćete ući u ovu godinu. Ako zakoračite pogrešno 300 koliko veše dana, da šta je pogrešno? Ljudi, ja vam iskreno kažem... Ako ne izađete na vreme, ja sam prošle godine za 1. januar bio toliko bolestan, prehlađen. Mene je prehlada pratila tokom čitave godine. Evo, ja sam i dalje, neverovatno. Dušane, u 2024. da. Zbog vazduha. Da, Dušane, očekuju ljudi neku dobru poruku i od tebe. Dakle, šta ćemo, Vanja, samo još za ljude, dakle, kada je porodica u pitanju? Imate neku poruku? Ama pravite decu, čovječe. Kad slušam, ja uvek ovo moram da ispričam. Moja mamina majka imala 10 dece. Moja baba Anđa. 1940. godine, znači dan pred početak rata 1941. sa 10 dece i nepokretno svekrvom je ostala bez supruga koja je umro. Pa ih izvukljivala pet fakulteta tu ostalog. Nikada nisam čuo, zvali su je Anđa čovjek žena, Cetinjanka. I danas kad mi kaže, ne znaš ti šta je, jok, ja imam troje, a jedno sam imao i bliznance, da ne pričam šta se radi osam. Prema to je, pravite decu. Ja sam bio potpredsjednik Republičkog udruženja za planiranje porodice i razvoja društva 90 do bombardovanja. Tada je pravljeno to istraživanje, ćemo mi 20 negde i 7 ili tako godine u državi koja se po nama zove Srbija biti manjina. Ako ne pređemo na 4 dece, ne na 3. Dakle, da se reprodukujemo što više. Ali, pazi, ja stvarno ne razumem ajde, ne bih se održavao da me pogrešno ljudi shvate, ali ne razumem neka druga zadovoljstva u kući zarad, a zanemariti najveće zadovoljstvo kad ti dođe dete u kući. Dete, bebica. Ma da, mislim. Pa mislim, bebica, pa malo starije. Pa bebica, evo, ja sam sad, ovo novog unuka, pa gledam kako ovaj prethodni mazi i pazi, a i hvala ti što si doveo Dušana, ja bez Dušana nemam, otac mi je Dušan, sin mi je Dušan. To? Ne znam da ste znali kako se zvao rođeni brat cara Dušana. Rođeni? Dušica. Dušica? Rođeni brat? Dušica. Rođeni brat cara Dušana, da. Dušica. Dušica. Znači, reći, ovo je Duš, ovo je Dušica, bio još duševniji od njega. Lepo. Dušane ili Dušice, Dušane. Dakle, imaš neku poruku za gledalce Studija B, evo, današnji Božić, najveći hrišćanski praznik, pa i za sve ono što će slediti tokom januara, februara, marta. Dakle, pretpostavljam da budemo blagi u duši za početak. Ne bih ja svojim rečima, mislim da nisam dostojan toga, preneću samo reči Svetog Vladike Nikolaja, koje su meni mnogo pomogli u životu. A on kaže, drži veru pošto poto i čekaj dok ljubav iz vere ne nikne. Izgubiš li ljubav, izgubio si mnogo. Izgubiš li veru, izgubio si sve. Bravo. Nevena? Ja ću ipak svojim rečima, nadam se da će nešto ostati iza mene i srca, ne želim nikoga da citiram, pa želela bih da se svi kao zajednica nekako udružimo i da u Srbiji ima što manje gladne dece i da svi imaju krov nad glavom, da ima što više lepših, čistijih domova za nezbrinutu decu. Eto, to bih volela da poručim, ako neko udruženje, pa čak i političari ako me čuju,
da se udruže i da pomognu da se naprave ti domovi za nezbrinutu decu. Evo, to je moj neki doprinos kao javne ličnosti i apel. Inače, da svi budemo zdravi, da se potrudimo da budemo zdravi, radni, dobronamerni i da stvaramo. Da. Ana? Volite nekog i neko će voliti vas. To je lepo rečeno, mislim. Kratko i jasno, Čustiću. Pa ništa nije toliko važno da bi čovjek se odrekao sebe. Dakle, da budemo prvo, i jel tačno ono, moramo da volimo sebe da bi nas drugi volili, moramo da poštujemo sebe da bi, mislim, imamo ljude koji nisu baš prezadovoljni sobom, ali se trude da zavole sebe takvim kakvi su. Pa taj ko nije zadovoljan sobom, njega treba malo uputiti ili ga izbjegavati. Da. Jer takvi ljudi uglavnom rane. Sve ostale se osjećaju ugroženi. Evo si oni vampiri, što kažu. Da, da, i oni jednostavno oduzimaju suštinu života, a ne ostane u njima, bace je. Da. Tako da ih treba izbjegavati ili im pokušati objasniti. Ali ako čovjek ima preko 20 godina, ne možeš mu skoro objasniti jer je on sve to zabetonirao. Tačno. Samo kratko, šta ste zaključili tokom današnjeg dana, kada ste vi u pitanju, kada je vaš život u pitanju, kada je sve ono što vas okružuje u pitanju? Imate neki zaključak? Pa zaključak je ovaj, da je malo ovo unuka koliko ima, teo bih više, pošto imam trojicu. Bravo. Da se otvore i ovi blizanci više od... Bravo. Mislim, shvatio si me. Da. Ovo je otvaranje. Da. Dušane, šta si danas shvatio tokom današnjeg dana? Da mi je jako prijatno sa vama i hvala vam na pozivu i hvala što ste svi ovdje. Hvala puno, Nevena. Da smo se nekako baš lepo našli. Trebalo je sa vama da otvorimo ovaj božnji sit. Da, trebao sam grešku. Pa i da bi ishvatila sam da bi bili dobro društvo za kafanu. Da, obavezno idemo. To odmah u nastavku čim prođu praznici. Ana, šta si zaključila tokom današnjeg dana? Tokom današnjeg dana, pa to je neki miks svega ovoga što su evo rekli tvoji gosti. I miks onoga što će reći gospodin. Čustić će reći šta? Pa ovaj dan i ova emisija je prijatna zbog teme kojom smo se bavili i dalje nema. Da. I to je dovoljno. Sasvim dovoljno. Da. Čitamo Vanju Bulića, sve njegove romane u nastavku ove godine, dakle ne samo... Deseti mi roman izlazi sa istim junakom. Kada? Ovo će mi biti deseti roman sa istim glavnim junakom. Bravo. Kod nas u literaturi još nije bio to ovaj slučaj. Bravo. A i, dragi, u svim mojim knjigama, u stvari ovo čemu smo danas pričali, pošto ja imam religija i istorija i ono kad rešiš tajnu iz tog nekog vremena, rešio si ono... što ti se događa danas, što ti je problem. Da. Ovo je drugo, ovo su satirične priče. Bravo. Dušane, tebe pratimo putem društvenih mreža, ljudi mogu da te pronađu gde god žele da te pronađu kada je reč o tvoje pomoći ka njima, je li tako? Blago za dušu ili Dušan Blagović, jako jednostavno. Pun pogodak, Nevenu pratimo dakle na Studiju B, nadamo se u novim serijama, filmovima, pozorištu, svuda gde možemo i ne možemo, u stvari svuda gde treba i gde ne treba, a svuda treba. Uruše. Da, ovo je bila mala šala. Da, mala šala. O lepoti kako s polja, tako i iznutra. Na Studiju B. I nadamo se nekim serijama i filmovima, ali sve kako Bog kaže, ništa onako pretenciozno i namestiće se prave stvari. Sve stvari dođu u pravo vreme i na pravo mesto kada treba da dođu. Tebe pratimo na televiziji Pink, je li tako? Kanal televizije Vesti, tako je, to je informativni kanal Pinka. Evo, ja želim da prestane rat pa da... Mene prate ljudi malo drugačijim povodom, ne samo da se informišu o stanju na frontovima i o tim izveštajima poginulih i stradalih i oštećenih u ratu, tako da eto, molimo se za to da u ovoj godini to sve prestane pa da se bavimo nekim drugim temama. Mislim, slede sad ti izbori u Rusiji i u Americi, pa ćemo verovatno i to da ispratimo. Čustiću, vas pratimo Igra sudbine serije, ali tako na Prvoj televiziji. To ide svakog radnog dana? Ide svakog radnog dana, uglavnom u 20 časova. Da. I dalje smo najgledanija serija. To su mi statistike pokazale kad sam pratio. Dakle, ja sam oduševljen i počastvovan što učestvujem, što igram u takvom projektu koji do sad nije bio. Ljudi vole životne priče. I vole životne glumce. Da. Odnosno, vole glumce koji ne glume. Koji ne glume mnogo.
Vanja, mnogo vam hvala. Bilo je zadovoljstvo, sve najbolje vam i vašoj porodici. Dušane, bilo je zadovoljstvo, sve najbolje tebi i tvojoj porodici. Nevena, bilo je zadovoljstvo, sve najbolje tebi i tvojoj porodici. Ana, sve najbolje tebi i tvojoj porodici. Čustiću, mnogo mi pozdravite Jelenu i ostatak ekipe. Mislim, svi pozdravite, ali Jelena je bila često gošća kod mene, pa zbog toga ja nju favorizujem. Dakle, mnogo vam hvala, sve najbolje vama, vašim porodicama, sve najbolje vašim karijerama. Mir Boži. Mir Boži, da, Hristos se rodi, Vajstinu se rodi. Ovo je bilo, dakle, božično izdanje emisije na televiziji Studio B. Mi se vidimo u nekim repriznim terminima, pa se onda vidimo početkom februara u nekim novim projektima, tako da, veliki poljubac, svečeno, mir Boži, Hristos se rodi, sve najbolje vama i vašim porodicama. Hvala ljudima.